Zahvalio svima što ste došli u ovako velikom broju i nadam se da ćemo čuti neke novitete ovde koje nismo znali. Zahvalio bi se organizaciji IRKA, predsedniku Milošu Radovanoviću, Oliveru Arsiću, koji je predstavnik socijalnog kanabis kluba iz Brusa, Udruženje invalida, Novi Horizont, Radenko Stojanović. Dao bih reč predsedniku Milošu Radovanoviću i hvala vam još jednom. Evo, meni je malo nezgodno, obično sam navikao da stojim pa dok se malo prilagodim. Dobroveče svima, domaćin me je najavio. Ovde smo se, da kažem, skupili i organizovali kako bi vrlo verovatno preneli jednu od najbitnijih informacija što se tiče kanabisa, konoplje uopšte, kao i lečenja uz pomoć iste. Namera nam je da osvetlimo i prikažemo jednu temu vezanu za upotrebu medicinske konoplje. Naime, inicijativa za promenu zakonske regulative kanabisa, red je da se i predstavimo u nekom kontekstu, postojimo već 3 godine, 2 godine zvanično, dakle uspeli smo da se registrujemo kao zvanična organizacija Udruženje građana. Prve godine, odnosno te prve, smo se nekako okupili i slušajući tuđe iskustva, analizirajući određene naučne studije, posmatrajući ljude koji su se lečili ili imaju nekog u svojoj neposrednoj okolini koji se leči, jednostavno smo kao ljudi bili primorani da se nekako udružimo, spojimo, organizujemo pre svega, kako bismo sklopili jednu konstrukciju, jedan kostur cele ove priče koji je zasnovan uglavnom na naučnim istraživanjima, kliničkim nekim istraživanjima, pokušavajući da demistifikujemo konoplju i jednostavno da osvetlimo taj jedan medicinski aspekt, farmaceutski aspekt njene upotrebe. Kada pričamo o konoplji, znam da je većina vas ovde vrlo verovatno zbog medicinskih problema koje ili imate ili neko od vaših bližih je u takoj jednoj neprijatnoj situaciji, ali bih hteo, dozvolite mi da se osvrnem samo na par stvari vezano za samu biljku, konoplja kao konoplja. Ovde na ovom grafiku, ako vidite, ne znam, nije nešto posebno kvalitetna slika, ali nebitno, konoplja je poznata još i pre 5000 godina, imamo zapise za vreme i kineskih careva, u kojima su dotačnina opisali određene tinkture za medicinsku upotrebu, naravno, od konoplje. Pored medicinskog spektra, koji je u ovom slučaju fokus naše pažnje,
Samo bih na kratko da skrenem pažnju na jednu biljku koja raste ovde na zemlji, koja je nažalost zabranjena, a njen uticaj i impakt je veoma širok. O čemu dakle pričamo? Kada pričamo o konoplji, mi pričamo o farmaceutskoj industriji kao jednom segmentu u kojoj se upotrebljava konoplja. Na ovom grafiku vidite, ne samo u farmaceutskog, imamo u papirnoj industriji, imamo u tekstilnoj industriji, postoje u građevinskoj industriji, vidjet ćete i posle na slajdu, neverovatnih dostignuća i neverovatnih, da kažem, kvaliteta u korišćenju industrijske konoplje. Ono što svi možda pamtimo, možda ne pamtimo, to je i da su se zbog konoplje vodili čak i ratovi. Naime, u Sjedinjenim Američkim Državama, evo, od 1631. do 1800. godine, dakle, porez koji se plaćao državi tada se plaća u konoplji. Pričamo o biljci čije je dijapazon korišćenja toliko širok da je prosto zbunjujuće, nekako nelogično, šta se to desilo i zbog čega je ova biljka generalno zabranjena. Na ovom gore slajdu vidite jednu žetvu industrijske konoplje. Desni slajd pokazuje takozvani hemp krid, zvani iliti blok od konoplje. Ispričat ću vam jednu vrlo interesantnu, da kažem, istraživačku priču. Naime, u džunglama Jukatana, čini Južne Amerike, istraživači su, krčeći džunglu, naleteli na jedan objekat. I kada su prišli, kada su raskrčili to lišće, počukali malo, bili su 100% ubeđeni, ovo je neverovatno, da su civilizacije pre 3000-4000 godina imali beton kao građevinski materijal. Međutim, kada su malo uzeli uzorke i analizirali, došli su do neverovatnog otkrića da je u pitanju takozvani hemkrid ili ti blok od konoplje. Fantastičan građevinski materijal koji, zamislite, kako vreme prolazi, on je sve jači. Dakle, bukvalno se kameni i dobije strukturu najboljeg mogućeg betona danas poznato tehnologiji. Možete da vidite razne aspekte korišćenja konoplje, od industrijskog tekstila, papira, građevinskih materijala, hrana, koje ćemo posebno malo obratiti pažnju na taj deo, dakle, potrošači, poljoprivredna ishrana za stoku, spada u jednu od naj, kako da kažem, biljka, odnosno nutritivni dodatak ishrane za stoku sa najvećim sastavom proteina. Dakle, čak i veterinari kada savjetuju da se to meša sa još nekom drugom prihranom jer je izuzetno jaka. Dakle, pričamo jednostavno o biljci za koju mnogi kažu da je Bogom dana ovde na zemlji, da je data čoveku da se njome služi, da se njome koristi. Nažalost, trenutna situacija je takva da u zemlji Srbije, ali ne samo u zemlji Srbije, nego i širom sveta, imamo zakonsku regulativu da je konoplja, sem industrijske, moram da naglasim, kod nas, bilo kakav drugi oblik sa povećenom koncentracijom tetrahidrokanabinola, većim od 0,3, ja se mislim, jednostavno se smatra nelegalnom. Jednostavno možete da odete u zatvor, zato što imate biljku koja raste i koja ima, da li zbog sunca ili već nekih određenih klimatskih uslova, veći procenat psihoaktivne komponente. Ajde, kada sam napravio jedan ovakav uvod, da pređemo sada na ono o čemu mi u stvari ovde najviše pričamo i šta u stvari zagovaramo. Podeljene su vam neki materijali. Mi u stvari ovde pričamo o endokanabinoidnom sistemu. Endokanabinoidni sistem je nešto što svako od nas, to su sad neke nove informacije iz polja medicine, novo stare, već 15-20 godina se rade razne istraživanja na tu temu, ali endokanabinoidni sistem u stvari predstavlja jednu vrstu hemijskog procesa, odnosno učestvuje u jednom vrsti hemijskog biološkog procesa u našem organizmu i usko je povezana sa
nekim vrstama, ne nekim, nego generalno većinom bolesti. Šta se u stvari desi u organizmu? U organizmu se desi, odnosno beleži se da kada je čovek bolestan, pogotovo od nekih težih oblika bolesti, da imamo beleženo manjak, odnosno slabiju koncentraciju kanabinoida, endo, znači ljudskih kanabinoida, u našem fiziološkom sistemu i jednostavno to je neka indikacija kada imamo bolest kao pojavu. Šta se u stvari zaključilo, odnosno zaključuje? A to je da endo, odnosno kanabinoidi, učestvuju u procesu komunikacije između ćelija, kao i između ćelija i centralnog nervnog sistema. Dakle, jedna od, ja bih vas zamolio, neću da sad ulazim detaljno u neke medicinske analize, mislim to sad bih vas zamolio da meni ništa ne verujete, nego da istražite malo, proverite sve ove informacije na ovu temu, ali je činjenica da koja stoji, sada već imamo naučne analize, naučne radove, kliničke neke studije koje pokazuju empirijsku analizu u smislu da imamo ljude koji su svedoci blagotvornog učinka fitokanabinoida, dakle pričamo o fitokanabinoidima, odnosno kanabinoidima koji se nalaze u biljci konoplje. Vidite, to je isto vrlo jedna interesantna stvar, a to je da fitokanabinoidi se bukvalno, ne doslovno, copy-paste, ali u jednom molekulu ne razlikuju od endokanabinoida. Endokanabinoidi kao substanci u našem telu brzo, kako da kažem, se istroše, dakle njihov vek trajanja je kratak. Dok recimo fitokanabinoidi koji substituišu te naše nedostatak naših endokanabinoida ostaju i više sati vrlo aktivni u našem organizmu regulišući nedostatke, to jest biofiziološke procese koji se dešavaju u našem telu, a time i dovodeći naše telo, da kažem kada imamo poboljšanu komunikaciju, naš organizam jednostavno kreće da se leči. I to je jedna od, kako da kažem, najbitnijih spoznaja vezano za bolest i lečenje. Mi kao ljudi imamo jedan fantastičan organizam koji je programiran tako da kada se razbolimo, on ubaci neku vrstu koda, neku vrstu programa i jednostavno teži sam sebe, hoće da izleči. Dakle, organizam sam sebe leči. Uz pomoć fitokanabinoida imamo situaciju da potpomažemo procesu hemijske komunikacije unutar organizma i jednostavno ostvarujemo da se dešava povraćaj, odnosno povratak tela u homeostazu, u neku vrstu fiziološkog balansa gde telo detektuje tačno te nepravilnosti ili ćelije koje su destruktivne, dolazi do njih, izaziva recimo pogotovo psihoaktivna komponenta tetrahidrokanabinol, to je onaj deo konoplje zbog koga je ona zabranjena, psihoaktivna ta substanca, gde imamo situaciju i kliničke analize i studije koje kažu da jednostavno visoka koncentracija tetrahidrokanabinola izaziva apoptozu ćelije, to jest ubija kancerogenu ćeliju. Vidite, istraživanja na ovu temu se vrše već 15-20 godina. Mi imamo zemlje koje su već legalizovale. Imamo jedan primer zemlje koja je potpuno legalizovala, odnosno skorije legalizovala potpuno, Kolorada, i beležimo sve neke nuspojave koje izaziva ta legalizacija. Zašto potenciram na legalizaciji? Vidite, 61. godine je doneta uredba kojom je ova biljka zabranjena. I jednostavno, 60 godina se radilo na tome da se ova biljka predstavi u svetlu vrlo neke loše, zle biljke koja jako loše utiče na mladu populaciju i naziva se i gateway drug, odnosno droga preko koje se ljudi mladi navlače na jače i snažnije droge. U toku tog nekog istraživanja koje se, ne sumnjam, postoje večeri, ćete se i vi možda pozabaviti, vidjet ćete da su indikativno, kako su rasle industrije, industrija čelika, industrija tekstila, industrija nafte, interesne grupe
videle da jednostavno ta biljka njima predstavlja pretnju. Kakvu pretnju? Pa jedna od nus proizvoda konoplje je bio dizel, energetika. Dakle, ona zemlja koja posjeduje konoplju i uzgaja konoplju ima tendenciju da bude energetski nezavisna. I to ekološki energetski nezavisna, jer su u pitanju ekološki materijali. Imate industriju čelika, gde jednostavno prvi model T Forda izrađen u serijskoj proizvodnji u Americi je bio od industrijske konoplje. Pričali smo o 7 puta većoj fleksibilnosti tog materijala i 12 puta većoj čvrstoći. Dakle, nešto mnogo bolje od čelika. A pritom je bio razgradljen. Potpuno ekološki materijal. Ali vidite, poenta, odnosno problem je u tome što se konoplja ne može patentirati. I tu dolazimo do suštine problema, odnosno ne našeg, već interesnih grupa koje žele da tu konoplju sklone od očiju ljudi, a to je da ako ne možemo nešto da patentiramo, onda ne možemo to ni da prodamo. Kad ne možemo da prodamo, ne možemo da zaradimo. I jednostavno je određena marketinška struktura urodila, odnosno napravila plan i 60 godina pričala o strašnim posledicama uzgoja i stavljanja u promet konoplje generalno. Ova tribina je zamišljena više interaktivno, gde, evo, mi ćemo sad nešto pričati, pretpostavljam da ćete imati gomilu pitanja, pa ovim delom bih ja završio jedan segment i eventualno dao reč, ovo da ne zaboravim, ovo je jako bitno naglasiti, IRKA kao organizacija, mi smo se organizovali, ovo smo sad sve ispričali zbog čega, koji su razlozi, moramo se organizovati kao društvo da bi smo mogli da se borimo za neka prava i neke slobode, to je nekako prirodna opcija, te s tim u vezi i formiramo konkretno socijalne kanabis klubove širom zemlje kako bi se ljudi povezali, kako bi se ljudi upoznali i kako bi jednostavno znanjem i istinom se izborili za legalizaciju jedne biljke koja nikom zla nije učinila, već samo pomaže. Pa bi, evo, malo napravio kratku pauzu, ja dao reč kolegi iz Brusa da vam prenese neke utiske kako je možda tekao tvoj proces upoznavanja sa tim i otvaranje kluba u Brusu. Dobroveče, moje ime je Oliver Arcić, ja dolazim iz Brusa gde je upravo osnovan i prvi klub IRKA, kanabis socijalni klub koji okuplja obolele i druge građane koji su zainteresovani na temu konoplja. Znači, konoplja nije samo lek, nego kako je moj kolega već i rekao, i sirovina, izuzetno značajna sirovina. Ja vam ne bi mnogo pričao o endofitokanabinoidnom sistemu, jer za mnoga je to nepoznato i za običan narod, što bi se reklo, to su španska sela. Da pojasnim, recimo, veš mašina, ne znamo kako radi, ali znamo da ona pere veš. Ja pratim trenutno 27 obolilih na teritoriji Raško-Rasinskog okruga. Od obolilih od kancera preko multiple skleroze pa sve do dijabetisa. Moram da vam kažem da imamo izuzetno dobre rezultate, ne samo po pitanju lečenja kancera, za koje je zaslužan, kako je rekao moj kolega, kanabinoid THC, tetrahidrokanabinoil, nego imamo izuzetno velike rezultate koje je pokazala ne samo ova konoplja koja je zabranjena, nego i industrijska konoplja koja obiluje kanabinoidom CBD. Znači, šta to znači? Da vam pojasnim. Recimo neko ko ima dijabetes, recimo neko ko ima artritis, reumatološki artritis, nema potrebe da kupuje ovo skupo ulje što mu prodaju ovi dileri, nego može da koristi preparate od ove konoplje industrijske, koja nije zabranjena u našoj zemlji. I to ima par proizvođača koji to prave. Hteo sam da vam kažem da, evo recimo sad ću da vam kažem jedan primer, jedan gospodin koji ima rak pluća, što je zapanjujuće, on već 3 meseca uzima ulje od konoplje.
tumori su se značajno smanjili. Sa druge strane, on kaže ovako, ja kada sam bio momak, ja sam imao mnogo mladeža i sramota me bilo da se skinem negde na plaži, a sada su svi ti mladeži nestali. Hteo sam da vam kažem samo isto da je opština Brus crna tačka ne samo u Srbiji, nego u Evropi po broju kancera i da mi imamo podršku lokalnih vlasti, to bi se pohvalio. U malim mestima ljudi se plaše da dođu u klub, ali mnogo ljudi zove. Verujte mi, muka, što se kaže, ono, muka tera, pa nevolja peva. Ljudi se i dalje plaše da dođu u klub, ali ljudi konstantno zovu, pitaju, raspituju se za tulje. Ja sam krajem prošlog meseca bio u Hrvatskoj kod gospodina Rika Simpsona. On je napustio Evropu, otišao je u Island, tamo ima neka predavanja. On je predstavio svoju knjigu Phoenix Terra, koja će za nekih meseci po dana izaći na našem jeziku. Na tom sastanku su bili ljudi iz Makedonije, iz Hrvatske i Slovenije i svi smo se složili, došli smo odnosno do zaključaka da sigurnog ulja na našem tržištu nema. Da sve ovo što vam nude, da su uglavnom prevare koje ne pomažu, da se razumemo, to su razblažena ulja, ona pomažu za određene bolesti, mogu da pomognu za multiplu sklerozu, za šećer, za šizofreniju, ali ne i za rak. Ko hoće sigurno ulje, moraće sam da pravi. Ili da nađe sirovinu, ili da uzgaja sirovinu, pa neko od naših aktivista da ga nauči da napravi to ulje. Imamo mnogo veliki problem sa tim uljem, jer bukvalno ti dileri dolaze u bolnice, sećaju narod za rukav, nude mu sve i svašta. Mi imamo primjera da su nam ljudi čak prijavljili da su dobivali tovatnu mast. Vodite računa i pazite se. Znači, ogromne su prevare i ogromna je jagma i nestašica ulja. Također imam i pritužbe na to da su određene oboleli našli sirovinu, ali da su im prodali već ceđenu sirovinu u kojoj nema kanabinoida, tako da ne može da zadovolji standarde lečenja. Marihuana se pokazala izuzetno dobra za multiple sklerozu. Znači, spušta spazam, ja imam troje ljudi koje pratim njihovo lečenje, koji su proglašeni od 60 do 90% invalidi, za koje zvanična medicina nema leka, a evo ti ljudi šetaju ulicom. Ima jednu gospođu, 90% je proglašena invalid, sad vozi biciklom, da je to čudno jedno. Da je takav lek da se pojavi u farmaceutskoj industriji, taj čovjek bi dobio Nobelovu nagradu. Pa bi ja hteo Radenko neka kaže nešto više o tome, pošto je on iz udruženja obolelih i sam boluje od multiple skleroze. Izvolite. Koliko je to vremena prošlo od kako su one te osobe obolele od multiple skleroze koriste od tulje? Znači, za koje vreme se pokazuje efekat? Vidite ovako, što se tiče multiple skleroze, čak ima i efekta da osobe koje nemaju ulje, a konzumiraju marihuanu oralno, u vidu hrane ili čak u vidu pušenja, značajno pomaže. E, sada zavisi od stepena obolenog, od stepena obolenja. Što je oboljenje u podmakliloj fazi? Naravno da treba malo više. Ali nešto više o tome, najbolje će vam reći Radenko, jer i on boluje od te bolesti i on će da vam kaže svoje iskustvo, to je najmerodavnije. Izvoli, Radenko. Reče, da, ja bolujem multiple skleroze 15 godina, ulje koristim zadnja dva meseca i imam opasne napretke i prezadovoljan sam, samo što ne mogu ulja da se dokopam koliko mi treba. Efekta je bilo prvi put kada sam uzeo pola grama ulja, efekti su se odmah pokazali, nema šta tu. Jer pazite, kada ja sa multiplom sklerozom, gde su mi ruke non stop utrnute, isti invalid sam 100%, da, proglašen sam od komisije za invalidnost, 100%, što znači da ne mrdam svojom glavom, rukama, nogama i to sve. I vozim auto, sad sam dovezao auto iz Beograda ovde, tako da, mislim da nema šta da pričam ovim previše. Bio sam skroz oduzet. Faktički nisam mogao sam kolicima da se pomeram. Lekovi, to ne bih da pričam oko toga. Molim te, pričaj. To sam znao. Pa ne, sve što zvanična medicina nudi u
Pa ovaj, ne znam. Ne bi znao da kažem ovaj. Ne, naravno. Ne, ništa. Samo ulje i... Kupujem na raznim stranama, ovaj, da, tu je bilo prevara mnogo. Sam pio ulja koji nemaju efekta nikakvu. Jedan od najbitnijih, hajde da kažemo, stvari vezano za kvalitet, odnosno ulje, je kvalitet. Vidite, razlog zašto smo se, reći ću i posle i koja je to koncentracija i kako, ali razlog zašto smo se okupili i zašto pokušavamo da kroz organizovano delovanje i jednostavno formiranje tih socijalnih klubova širom zemlje organizujemo ljude da se izborimo za naše pravo da se lečimo lekovima za koje mislimo da mogu da nam pomognu. Problem je upravo u kontroli kvaliteta. Dakle, možete vi i da dođete do supstance. Ne sumnjam da i u gradu Despotovcu postoje ljudi koji koriste uživoci kanabisa, koji nabavljaju za sebe određene količine. Toga, da kažem, ima. Ali je kvalitet diskutabilan. Može da deluje na oko lepo, na miris i vi napravite ulje i jednostavno imate, kako da kažem, jednu mačku u džaku. Dakle, postoji mogućnost, naravno, proveri se, ima neko ko konzumira kanabis, može da, odnosno ko se leči kanabisom, može da oseti koliki je to efekat, kolika je tu jačina, ali generalno je mačka u džaku. Dakle, problem kontrole kvaliteta je najosnovniji razlog legalizacije. Jer i kada dođete u posjed nekog ulja, neke vrste ulja, da možete da odete jednostavno to da proverite i da znate šta koristite. Kažemo, imamo jako pozitivne rezultate sa ljudima koji to koriste, ali koji su uspeli na neki način da dođu do neke laboratorije gde su ispitali i tačno znaju šta koriste. Imaju svog dobavljača ili sami uzgajaju, što je uvek preporuka i što će uvek biti preporuka, i jednostavno imaju kvalitetan repromaterijal i znaju šta koriste. I citirao bih Rika Simpsona, od 75 do 85% slučajeva čovek je prvi krenuo da promoviše to ulje. Posle treće, četvrte faze, terminalne faze kancera, on je beležio izlečenje. Moram da napomenem, mi uvek savjetujemo i kao organizaciji i kao ljudi, pored ulja kao medikamenta koji se uzima, savjetujemo da se obrati pažnje i na ishranu kao jedan od naj, da kažem, još esencijalnije stvari vezano za proces izlečenja. Dakle, telo, bilo koje vrste, naravno, nije bitna bolest, ali telo jednostavno mu je potrebna kvalitetna ishrana i prava ishrana da bi moglo da se regeneriše i da bi moglo da ozdravi. Smatra se da preko 60% tetrahidrokanabinola, 60-65 THC-a u koncentraciji jednog mililitra je visoko kvalitetno, odnosno ulje, podobno za lečenje najtežih oboljenja, to jest kancera. Dakle, pored tih 65-70, ono nekako sadrži i nekih 20, između 15-20-25% CBD-a, kanabidiola, i jednostavno dođemo do neke cifre od 80, odnosno 90% čistoće ulja, odnosno tih kanabinoida u jednom miligramu ulja, koje su u stvari ta terapeutska, poseduju ta terapeutska svojstva. Interaktivno, da li... možemo reći. Postavite pitanje, gospodine, izvolite. Govorite stalno ulje. Ulje je prvo da ovom skupu objasnite koliko vrsta ti konoplje. Evo ja ću... Marihuana, indika, izvini momče, marihuana, indika, klasična industrijska konoplja i divlja konoplja. Ruderalis. To su te tri vrste. Od industrijske konoplje. Dve vrste su se na ovom prostoru uzgajale. Ovaj narod, ovi mladi možda ne znaju, a stari osobe znaju. To su narodni izrazi crnojka i delojka.
konoplje. Sada, kad govorite o problemu, trebate da kažete ovom narodu to ulje koje vi preporučujete, od koje se to konoplje treba da napravi i, naravno, sa ovim procentima koji treba da bude zadovoljene. To je prvi deo priče. Drugi deo priče je ono što sam ja danas video na ovim skalamerijama i ovu ovakvu priču koja je tamo izneta. U jednom delu te priče stoji da to ulje može da se uzećem nabavi od ove kuće po ceni od 1500 dinara. Ako zvanično sa raznih mesta gde se razgovara o ovom problemu i ljudi koji imaju ovu muku i koji to pokušavaju da nabave, cene se kreću od 200 do 800 maraka, odnosno evra, pa sad treba dati narodu pravu informaciju koje je to ulje, od koje konoplje i koje su to cene i koje je to ulje, jer dve vrste tog ulje ima. Ima ulje koje se prodaje kao ulje ili kao zejtin od konoplje i ulje koje je u onoj maloj koncentraciji, odnosno tamne boje i koje je toliko i tako. Ajde, koje je tako skupo. Pa iz tih razloga, momci, da krenemo, znači, od te priče, od čega, šta je to i kako treba doći do njega. Vidite ovako, gospodine, ja ću vam objasniti ukratko. Postoje tri vrste konoplje. Jedna je ruderalis ili divlja rastuća konoplja, ona ima tri lista i dva zaperka. To je konoplja koja trenutno raste u Sibiru. Druge dve vrste konoplje koje imaju dosta podvrsta... Ajde redom, sinko. Da li je ona u upotrebi? Da li je ona koristi? Ona je u fazi ispitivanja. Ona se ne gaji, ona se ne gaji kultivisano, ona raste negde u prvi. Da, ali da li je ona za upotrebu? Ona ima određeni broj kanabinoida koje pomažu, ali one se ne koristi za rak. Ona se ne koristi, to nije ovo konoplja koju mi danas koristimo, da bismo napravili ovo ulje u kome mi pričamo. Evo. Druga stvar, postoje dve vrste konoplje koje se kultivisano gaje. Jedna je indika, nju odlikuju pet lista i dva zaperka, to je pet kraka na listu i dva zaperka, i to je konoplja koja se preporučuje sa visokim sadržajem THC-a, koja leči rak. Druga vrsta je sativa, konoplja sativa, ona takođe posjeduje THC, ali to je industrijska konoplja takođe koja se proizvodi bez THC-a. Šta to znači bez THC-a? U stvari sa THC-om, ali u dozvoljenim granicama, što se kreće od države do države u zemljama Evropske unije, od 0,2 do 0,5% THC-a. A da, samo se nadovežem, vezano za razlikovanje tog ulja, ima raznih ulja, to je činjenica. To koje sad pokazujete, Ivić ulje, to je CBD ulje. To nije ulje, to je, da se razumemo, to su, ne, dozvoli ja ću da te. Ovo što Ivić pravi, on čovek je po zanimanju pčelar i travar. On je diplomirani molekularni biolog i on ima licencu da gaji industrijsku konoplju koja se i dalje u našoj zemlji gaji. Znači, industrijska konoplja nije zabranjena da se gaji. Evo ga uspešan primer Ivić. On, recimo, ne koristi vlakna, ali pravi te kapi. E, tu nema THC, znači da se ne razumemo. Ovo ne leči rak. CBD, to sadrži visok procenat CBD kanabinoida. On smanjuje šećer, smanjuje krvni pritisak. CBD kanabinoid je značajan, izuzetno značajan. On ne može da ubije ćelije raka, ali on sprečava deobu ćelija raka. Kanabinoid THC, on ubiva ćelije raka i njega ima u indiki, ali ima ga isto i u sativi, da se razumemo, ali ne u industrijskoj sativi. To su, što bi naš narod rekao, ovi rekreativci što puše ovu konoplju, domaćica. Da vam pojasnim jednu stvar. Kanabinoid THC iz izvora sative i iz izvora indike leči rak. Razlika je u tome što kanabinoid iz sative, on čovjeku daje energiju i čovjek može normalno da radi i da funkcioniše. Kanabinoid THC koji je iz izvora indike, on više daje meditativnost svojstvo čoveku, tako da
Čovek je više ga smiruje i više mu daje mašti na volji, što bi se reklo narodski. Da vam kažem još jednu stvar. Na našem tržištu imate da kupite u prodavnicama zdrave hrane ulje. To je ulje od semenke. Tu je vrlo mali procenat određenih kanabinoida. To ne leči, ali ono ima... Ima fantastično nutritivno svojstvo. Izuzetno. Dakle, seme od konoplje, mislim, jedna informacija koja je vrlo, vrlo interesantna je, spada u sam vrh piramidalnog lanca ishrane sa omega kiselinama koje sadrži u sebi. Dakle, i to ne samo što sadrži te omega kiseline u toj koncentraciji, već su te omega kiseline u perfektnom balansu koji najbolje odgovara čovečijem telu za razlaganje i dalje enzimsko, da kažem, distribuiranje kroz telo. Evo, reći ću vam šta sadrži ulje od semena konoplje. Sadrži vitamin A, B1, B2, B3, B6, vitamin C, vitamin D, vitamin E. Ima visok procenat proteina od 22,5 do 33%. Ima 30% masti, 5,7% vode, 5,9% pepela i drugih... Karbohidrate. Takođe sadrži i dve aminokiseline koje imaju samo tu i u majčinom mleku. Vrlo interesantno da kada je već pomenuo majčino mleko, da kanabinoide nalazimo svuda u telu. Dakle, jednostavno kroz istraživanja se primećuje, to u stvari govori u prilog tome da kanabinoidi aktivno učestvuju u svakom skoro organu kao neka vrsta hemijske spone, hemijske veze komunikacionog linka između ćelija tog organa ili tog organa i nervnog sistema. Dakle, samo pod podizanjem koncentracije fitokanabinoidima, odnosno podizanje koncentracije kanabinoida u sistemu krvi čoveka, imamo situaciju da, on malo pre pomenuo, mladeži nestaju, dakle, jedno kompletan oporavak tela, dakle, često beležimo ljude koji su, ne znam, imali probleme sa kancerom ili nekim tumorom, ali usput su imali i dijabetes i još par nekih vrlo, da kažem, nezgodnih bolesti, i jednostavno sa izlečenjem tumora su izlečili i ove druge bolesti koje su ih opterećivali. To samo govori u prilog da pričamo o jednom holističkom leku, dakle jednom leku koji je poznat hiljadama godina i koji upravo, mislim, deluje napadno, ali to je istina, kanabinoidi jednostavno utiču i regenerišu, leče skoro sve bolesti, sve. Podižući imuni sistem, praveći tu pravilnu komunikaciju između ćelija, jednostavno dolazimo u situaciju, imamo situaciju da dolazi do fantastičnih oporavaka. To je i sad smo došli do pravog pitanja, date, ako možete odgovor, a to je, svuda u svetu farmaceutska industrija je izuzetno razvijena. Samo naši političari su uspeli da Galeniku sruši i da je uništi. I možda bi to bila jedna od ideja da ta Galenika se podigne. To je fantastična ideja. Da se podigne Galenika i da bude u interesu naroda, u smislu da proizvodi i da na kraju ono ako čovjek sam proizvede, može da tu ispita to što proizvede. E sad, momci, dragi moji, da nam date jedan odgovor. Ljudi, kad su na mukama, kupuju sve i svašta, ono što ste i rekli. Gde može ovde, u ovoj prelepoj Srbiji, da se to kupi i da bude čovjek siguran? Nažalost, moj odgovor je nigde. Možete doći u posjed kvalitetne sirovine ako poznajete nekog ko je lično gajio i ko jednostavno zna koje je seme posadio. Jer mi pričamo, ovo malo pre ste postavili sjajno pitanje, hajde da razlikujemo te neke stvari, imamo razne vrste i razne ulja, ali mi pričamo o cvetovima medicinskog kanabisa, medicinske marihuane. Jedna od vrsta, White Widow, čuvena koju preporučuje Rick Simpson i jednostavno je pokazala se kao jedna od vrsta koja je, da kažem, uspešna u tretiranju mnogih pa i najtežih bolesti. I visok procenat THC u sebi. Bela, čuvena, poznata, bela udovica.
hibrid koji je nastao ukrštanjem, vidite, industrija, da kažem, uživaočke konoplje, dakle, konoplje koja se koristi u rekreativne svrhe, je već 20 godina postoje ljudi koji su se bavili ukrštanjem vrsta, spajanjem različitih vrsta i dobijali različite rezultate, odnosno različite koncentracije tetrahidrokanabinola i kanabidiola, CBD-a, dve osnovne komponente, THC i CBD. Ne zamerite, mi pričamo, pokušamo da potpuno normalno ljudski samo podelimo neka znanja i iskustva koje smo stekli za ove godine, pa ako nešto i propustimo, promaknemo, ne zamerite, pitajte, tu smo. Pitajte, tu smo, da. Dakle, ta medicinska konoplja, treba uzeti, kažem, kvalitetno seme. Dakle, to su sertifikovani, postoje, mislim, mi u svetu imamo firme, ozbiljne kompanije koje se bave proizvodnjom semena. Semenska kompanija, imamo naše NS seme, Galenika je fantastičan predlog. Nama je, kako da kažem, u interesu svima nama da jedan takav predlog iznesemo. Hajdete ljudi, ovo je jedna... Ne bili da deru kožu narodu i da im prodaju... Ali ajde, ne pričamo samo o ulju, mi pričamo o dijapazonu širokom proizvoda. Dakle, nije to samo ulje. Pa vi imate recimo kancere kože koji ne možete sa tim uljem, pa morate da ga razblažite, morate da napravite neku kremicu od toga, pa da onda nanosite na kožu. Dakle, postoje i otvara se takva jedna lepeza proizvoda koja po farmaceutima ne bi mogla da se patentira. Kako da kažem, oni bi to krenuli, proizvodili, ali opet farmaceut, kod nas je situacija takva kakva jeste, ali u svetu farmaceutski lobiji su toliko jaki, ajde da kažem, da politički, ali ljudi, ajmo, mislim, iskreno ovako i otvoreno, pa svesni smo, mislim, toliko smo kroz život prošli, toliko smo pregrmeli, toliko su nas i mazali i lagali i definitivno imamo situaciju da su nam servirane pogrešne informacije. Dakle, mi imamo sada jednu obavezu kao udruženje što i radimo putem otvaranja klubova, putem naših prijatelja iz raznih mesta koji, eto, organizuju jedno dešavanje, da podelimo neke informacije koje su istinite. Dakle, nama je 60 godina poturana priča da je to vrlo jedna opasna biljka koja, eto, ne znam, treba da se, ako ne treba da postoji, a u stvari... Sve vreme upravo ti razni lobiji, jedan je farmaceutski, ali nije farmaceutski, farmaceutski je i najmanje uticao, najviše je uticala industrija čelika i tekstila. Dakle, DuPont, čuveni, dakle, to su te činjenice, energetska nezavisnost takođe. Vi imate, recimo, kada biste posejali hektar konoplje, sada ovde, zamenili biste na godišnjem nivou 3,6 hektara šume. Od jedne žetve konoplje celuloze. Dakle, 3,6 hektara šume. Neke sorte od 10 do 15 tona po hektaru je bio. Jeste to. Već se me nekako možete naći na tržištu u Srbiji. Da, postoje. Evo, interesantno je ovo što kaže moj kolega. Znači, što se tiče izvora celuloze, 4 hektara konoplje, u stvari, 1 hektar konoplje menja 4 hektara šume, a vi znate koliko treba šumi da poraste. To je najmanje 15 do 20 godina. A što imate i više, a što imate još pride druge derivate, što imate seme, pa može da vadite ulje, što imate ulja, a iz ulja možete da pravite biodizel, ne zaboravite. I to u velikom, velikom, velikoj količini. Jer pazite, vi iz te količine celuloze može da napravite alkohol, što je izuzetno dobar energent. Može da napravite vlakna, konoplja daje vlakna od 1,3 do 3 tona po hektaru, što nije zanemarljivo. Pa onda imate cvet od koga pravite ulje, pa imate semenko od koje može da pravite ulje za ishranu, hranu za ljude, hrane za životinju i razne druge derivate, razne druge proizvode što može da napravite prostim tehnologijama. A što je, mi smo članica jedne svetske organizacije koja se zove ENCOD, koja okuplja članice ne samo evropske nego i svetske koje se bave na temu konoplja
I ne samo u medicinske svrhe, nego u industrijske svrhe. Mene ljudi pitao, ja kad zovem tamo, kad razgovaramo, kaže, pa Srbija nije zemlja u kojoj je industrijska konoplja zabranjena. Zašto mi ne možemo da uložimo, da potkrenemo privredu? Nas interesuju vlakna. Ima članice kojih interesuju trice. Ima članice kojih interesuju semenke. To su sve realne priče. Znači, ljudi hoće da uzdu. Jer u mnogim zemljama Evropske zajednice nije dozvoljena ni industrijska konoplja. Ovim putem takođe, mislim, želimo evo i kroz medije i kroz obraćanje ljudima da dozovemo, da probudimo malo tu svest za taj ekonomski deo. Dakle, kada pričamo o konoplji, generalno biljci, mi pričamo o jednom ozbiljnom ekonomskom potencijalu. Ova zemlja je bila poznata po uzgoju konoplje. Dakle, non stop, kaže malo ljudima iz starije generacija, pa samo smo se jednog dana, oni su bili mladi, kada su njihovi očevi rekli, jao, zabranili su nam od sledeće godine, više ne možemo da gajimo konoplju. Dakle, šta ćemo sad da radimo? U tom trenutku, posle par godina, je ta regija, taj region doživeo ekonomski sunovrat, krah, dok su se ljudi prebacili na druge kulture. Ali oni su generacijama uzgajali konoplju. I ne samo što su uzgajali, nego je ta konoplja sa naših prostora važila za jednu od najboljih industrijskih konoplja. Pogotovo zbog podneblja, zbog, mislim, klime na kojoj živimo. Užarska, mislim, cela užarska industrija je direktno bila vezana za proizvodnju. Da. Pa tekstil, ajde, mislim, da se setite samo, drago mi je što ima ovde ljudi malo starijih doba. Pamtite Levi'ske čuvene, koje kada ih jednom kupite 10 godina, jedino na panj da se stavi nekom sekirom, da se preseče, koliko je to izdržljivo. A naravno, kapitalizam u svom surovom obliku kako jeste ne dozvoljava, on non stop stimuliše potrošnju i jednostavno kojoj tekstilnoj industriji bi bilo od interesa da ima nešto što traje 10 godina i da proizvodi farmerice koje traju 10 godina. Dakle, to je malo im odbijamo od profita. Tako da, naravno, odmah posle toga imate da u ponudi nađete farmerice, posle sezone ili ako ne nosite baš dugo dve, morate ponovo da kupite, jednostavno to je ta situacija, to je ta priča. Samo da vam kažemo još jednu stvar izuzetno bitnu, to su zvanični podaci koji mogu u svako doba da se provere. U Odžacima je bila berza konoplje za evropsko tržište. To je na severu Vojvodine i danas tamo postoji muzej, gde se određivala cena za evropsko tržište, cena konoplje. Zamislite jedan proizvod da imate u zemlji gde vi diktirate cenu, koji je izuzetno tražen. U to vreme je Jugoslavija prednjačila sa proizvodnjom konoplje u Evropi, kada bi se izuzeo SSSR, koji je bio istočni blok, koji je učestvovao sa svetskom proizvodnjom oko 25% i tadašnja Jugoslavija sa oko 6%. Jedan ogroman impakt. Ja bih hteo samo još jednu stvar da vam kažem u vezi IRKA organizacije. Mi smo udruženje građana koje je muka naterala da se ujedinje. Mi ili imamo nekog obolelog, ili smo sami oboleli, ili neko naš strado od ove opake bolesti, a nije nam data šansa da se lečimo sa onim što nam pomaže, jednostavno što mi želimo. Evo ja ću da vam kažem, velika je bruka i sramota, da ja živim u opštini Brus, to sam vam rekao, tu je pogranična zona izuzetno ljuta što se tiče šverca, ne samo narkotika, nego i raznih drugih stvari. Meni je izuzetno žao što milicija ne ide da juri ove što prodaju heroin, kokain, što prodaju ove hemikalije deci. Kad je neka akcija u drogi, obično idu kod krajnjih potrošača. Imamo primjere gde dolaze kod invalida rata. Čovek u kolicima izgubio je noge u ratu braneći svoju otadžbinu, ima psihološke probleme, koristi marihuanu jer njega to smiruje. Čovek ne izlazi nigde iz kuće. Pa da li je to pravda da kod takvog čoveka dođu ljudi u pretres i da ga maltretiraju? Čovek koji se je žrtvovao za ovu zemlju. Da li je to pravda? Pa taj čovek koji sedi u četiri zida, a žrtvovao se za ovu zemlju, nikad nije pravio krivična dela. Pa ne zna šta da uzime. Ili neko oboleo koji je u krevetu. Ja vidim svašta, ja obilazim obolele. Mene oboleli zovu non stop. To su muke, to se jadi. Većina od vas zna kako je to. Da daju čoveku što mu pomaže, pa ne znam šta je to. Ako to čoveku pomaže, ako se on osjeća bolje,
da izuzdemo ovaj što je dokazano da kanabis pomaže, da je kanabis lek, da mnoge zemlje to koriste, da recimo 27 američkih država to koristi, da to koristi 14 evropskih država, da recimo u Italiji to gaji italijanska vojska, daje svojim ovaj vojnicima koji su bili na ratištima, izuzetno se dobro pokazalo kao lek za smirenje. To je osnovni lek PTSP, odnosno posttraumatski sindrom stres posle rata. Dakle, u Izraelu je prvi medikament, koji se pripisuje kanabis. Dakle, odnosno koncentrovano ulje od kanabisa. I sad postoji statistike koliko kojih bolesti, ali ono što pokušavamo sve vreme da kažemo, da ovo mi ne izmišljamo nikakvu toplu vodu. Dakle, mi samo prenosimo iskustva koja već postoje. Dakle, da, već postoje naučne činjenice, da kažem, studijska, klinička ispitivanja, istraživanja. Vi imate, kruži, imate i na našem sajtu, vidjet ćete, dakle, postoji video snimak gde apliciranjem tetrahidrokanabinola na kancerogene ćelije tačno se vidi kako izazivaju tu takozvanu apoptozu, odnosno odumiranje. Zakači se kanabinoid i kaže ti nisi ćelija koja treba da budeš i jednostavno je ubije. Daju joj signal da se samo ubije. Dakle, iza cele ove priče postoji sijaset vrlo ozbiljnih kliničkih istraživanja. Svojevremeno nam je bio u poseti gospodin Paul Hornby sa instituta iz Kanade i profesor Hanush sa instituta u Izraelu, koji je jedan, da kažemo, od pionira istraživača na polju kanabinoida. Oni svake nedelje izdvoje po neki kanabinoid. Izrael ima, da kažem, 20 godina naučnog istraživanja ispred vezano za izučavanje kanabinoida. U zvaničnoj medicini. Dakle, to se prepisuje na recept. Dobiješ na recept i to koristiš. Da li ćeš ga koristiti kroz vaporizing, odnosno kroz pušenje ili kroz inhalator. Postoje uređaj na koje staviš jednostavno cvet konoplje i digne se temperatura na tačno određenom podeoku temperature gde samo korisni kanabinoidi u vidu pare, razumete, kao kad se inhalira, bukvalno uređaj za inhaliranje, unosite to, pogotovo kod kancera pluća, gde se kanabinoidi direktno vezuju, odnosno dolaze u kontakt sa obolelim područjem i odmah vrše određenu vrstu uticaja da se taj poremećaj obuzda, zaustavi nekako i da jednostavno pomogne, da to su veliki bolovi i svašta nešto, tako da ima fantastičan učinak. I vidite... Pogotovo za asmu. Asma takođe. Šta je najsmešnije od svega ovoga? Do sada trudili su se zaista razne istraživačke grupe i lobi su se trudili, ali do sada nismo upoznati sa nijednom validnom nus pojavom korišćenja kanabisa. Pazite, to je jedna od jako bitnih suština cele priče. Dakle, nus pojave kod korišćenja kanabisa ne postoje. Šta to govori u ovom obrnutom značaju? Na primjer, u slučaju našeg druga Radenka. Dakle, sa multiple sklerozom vi ste primorani, to samo njegova duša zna, količinu šaketine lekova da uzimate svakodnevno, da kad ujutru odete na WC šolju, da ne možete da pomirišete od kiseline svih tih spiranja, tih lekova, medikamenata. Dok u korišćenju ulja od kanabisa vi imate tačno jednu dozu od jednog grama, kada adaptirate organizam, jednog grama koju uzimate svakodnevno i to uzimate dok ste živi i jednostavno ne više, nema veće te neke tolerancije. Dakle, to je jedan od, kako da kažem, nekih primera koji otvaraju malo polje gledanja i malo svest u odnosu na tu biljku. Šta još reći vezano za klinička istraživanja, to sam nešto mi je prošlo kroz glavu. Da, kroz organizaciju, zaista, Oliver je pomenuo malo pre, mi smo prinuđeni da se organizujemo kako bi mogli nešto da promenimo.
Jedna od aktivnosti koje sprovodimo jeste da ljudi koji su bolesni, nam, i to bih eto i ovim putem zamolio, nam pošalju na e-mail irka@irka.org.rs svoju medicinsku analizu sa jednim zahtevom, malo kratkom biografijom, istorijom bolesti, jednim zahtevom za legalizaciju. Skupljamo na gomilu obolele ljude koji žele da se leče, jer svako ko je bolestan ima pravo i njemu je ustavom garantovano pravo da se leči onim što misli da mu pomaže. I da naravno nekom vrstom članstva, nije nekom nego konkretnom, učlanjujemo sve ljude i oboleli koji nisu oboleli, ali su podrška u nekom kontekstu borbe, odnosno agitacije, lobiranja za dešavanje, odnosno za legalizaciju kanabisa. Jednostavno, brojem ljudi koje želimo da obuhvatimo, želimo da utičemo na donosioce odluka izvršne vlasti, da nas poslušaju, jer drugačije kada odete i kažete imamo, eto, mi smo organizacija, imamo 200 članova, drugačije kada odete i zahtevate iza 2000, 3000, 5000 ljudi da se neke stvari pod hitno reši i reguliš. Zašto se mi kao IRKA organizacija zalažemo? Mi se zalažemo da svi oni koji su zainteresovani za ovaj vid lečenja ne daju pare dilerima koji im deru kožu i uzimaju ono poslednje što imaju. Ali hvala dilerima da nije dilera, nije bilo ulje, tako da bi umirali ljudi. Znači, malo tolerancije. Da vam kažem jednu stvar. Svaka čast nekima što to rade pošteno, ja to ne znam. Tako je. Ja sam više za to da to država uzme u svoje ruke i da se to pravi po nekim normativima koje je nauka utvrdila, da se to pravi u higijenskim uslovima, da se to pravi sa zadovoljavajućim sortama i da to pravi Galenika, nego to da prave dileri. Mi smo za to ili za to da uzme država u svoje ruke ili da se omogući obolilima da to sami pravi. Da to sami prave. Jer ogromna sredstva koja bi se slila u privredu idu mafijašima u ruke. Ja ne znam, ja sam vidio na televiziji, tu čak i dolaze neki iz Slovenije, pa čak i pričaju, kaže, što kaže čovjek da dođe u Sloveniju da da 700 i 800 evra kad može da dođe ovde? Bukvalno tim rečima, manje više. Zašto taj naš građanin da da tom čoveku da odnese te pare iz zemlje, ako taj lek, na primjer, može da napravi oboleli ili da se omogući klubovima da prave taj lek, da obučavaju obolele, da sami naprave taj lek za sebe. I da taj lek košta koliko je ova članarina naša. Znači da ne košta praktično ništa, jednostavno nešto možda simbolično, kako bi se taj program proizvodnje i edukacije naroda sprovodio dalje. Jedan od, da kažem, glavnih poruka koje hoćemo ovim putem da pošaljemo. Situacija na tržištu je takva da, kao što smo i malo pre rekli, da jednostavno nemamo zasigurno pravo stanje, odnosno ne možemo da nađemo taj potvrđen kvalitet. Ono što IRKA kao organizacija i hoće da uradi putem ovih socijalnih kanabis klubova je da umreži ljude, dakle, pogotovo obolele, mi smo organizacije, humanitarne organizacije koje okuplje prvenstveno obolele, da se jednostavno u tim nekim, da kažem, internim grupama povežu, razmenjuju iskustva i da se da podrška, društvena, civilna podrška, jer vi kad znate da je nešto lek, dakle, i kad vidite da vam komšiju maltretiraju zbog toga što se leči, naravno da ćete kao ljudi, kao živa bića, ljudska bića, reagovati na to. Ono kada nećete reagovati je kada imate informaciju da je u pitanju neka droga. Ovim putem, jednostavno, kroz aktivizam, kroz informacije, kroz radionice, pravljenja radionice, edukacije vezano za vrste, tipove ulja, želimo da ljude povežemo, da se ne osjećaju ugroženim i da, iako sade, što je naša preporuka, prvenstveno kod nas jer je takva situacija u ovom trenutku, da nekako se drže zajedno i oslobode tog nekog straha od represije. Jer zaista ono što smo do sada, kako da kažem, svi nekako u glavi odlučno se opredelili da
idemo i borimo se za ovu istinu do kraja, makar to značilo da svako od nas treba da završi u zatvoru, ako treba, kako bismo ovu stvar isterali na čistac i videlo i kako bi se jednostavno narod i društvo upoznalo sa jednom biljkom koja primarno u ovoj našoj priči ima lekovita svojstva kod bolesti za koje zapadna medicina jednostavno više nema odgovora. E sada, na nama je da se udružimo, na nama je da se spojimo, da se solidarišemo. Nažalost, solidarnost je takva, direktno povezana sa ekonomskom situacijom, pa je to danas na nekom neznatom nivou, ali ne možemo, ne smemo pokleknuti, ne smemo posustati. Moramo da se držimo i moramo da se borimo za lek. Evo, iz publike imamo jedno pitanje, izvoli. Ja, pošto imaš uvid u, pratiš obolele, koliko 27 obolele, i na kom, kada se dešavaju, na kojoj dozi se dešavaju značajna poboljšanja, odnosno povlačenje bolesti? Evo, sada ću vam odgovoriti na ovo pitanje. To sve zavisi od bolesti do bolesti. Najveća doza je potrebna kod kancera, najmanja doza je potrebna kod multipla skleroze. Govorimo o ulju sa THC-om. Ljudi koji imaju kancer, koji su u početnim fazama začeća kancera, izuzetno se brzo i lako le rešavaju već za posle jedno mesec, mesec i po dana. Ljudi koji imaju teži oblik kancera, koji je narastao recimo više od 5 cm, posle jedno dva meseca je primjetno smanjenje tog kancera. Imamo i primjer male Mije. To je devojčica od 9 godina koja je imala, koja ima tumor na mozgu, na izuzetno nepristupačnom mestu, ne može da se operiše. Njena majka je već govorila i na našim tribinama, a i na televiziji. Znači, jednostavno, dete nije izgubilo je centar za ravnotežu. To se najčešće dešavalo kod oboleli koji imaju kancer na mozgu, da gube usled rasta kancera i pritiska na moždane ćelije, gube uglavnom centar za ravnotežu, a potom i vid. Mala Mija nije mogla da se kreće, videla je na oko 30%, posle dva meseca dete igra se, tumor još nije izlečen, u procesu je lečenja, ali dete se igra, razgovara, vidi. A kako može da se ispita da je to ulje kvalitetno? E, sad ću da vam... Sad ću da vam kažem jednu stvar. To je teško da može da se ispita ovako. Postoje institucije u našoj zemlji. Svaka laboratorija, recimo MUP-a, to može da ispita. Velika je greška što mi ne možemo, što oboleli ne može, niti sami, nigdi preko udruženja, da donesu to malo, eto, da se ispita bez ikakvih posledica. Znači, to može u našoj zemlji da se radi, to su proste tehnologije, to svaka laboratorija može da odradi. Samo se nalazi... Da, samo su te laboratorije dostupne za, da kažem, slučajeve, odnosno operativne zadatke. Mi smo radili analize... Jer vi kada ste, bilo kog ko je imao problem sa policijom vezano za kanabis, je dobio tačno uz sudsku izjavu i procentualno koliko čega ima u toj zapremljenoj substanci. Semena koja daju... do 170 grama sirovine, sirove, a imate i semena koje daju čak i do 3 kilograma. Obično je raspon, dakle, od 100 grama sirovine trebalo bi da se dobije 10 grama ulja kada se radi ovo pranje sa medicinskim alkoholom ili medicinskim benzinom. Ali je to odnos. Dakle, od 100 grama kvalitetne sirovine, uglavnom negde oko 10 grama, jedan špric ulja RSO, takozvano Rick Simpson oil ili ti ulje od kanabisa, cvetova konoplje. Da se razumemo, to je od biljke koja nema semena. To se zove sesimilijarna sorta. Sesimilija znači na španskom bez semena. Ja sam imao prilike kod obolelih da pravim ulje gde je bilo loša sirovina i gde je davalo i 3 i 4 mililitra od 100 grama. Znači, da vam kažem jednu stvar, neko ko bude bio u prilici da nađe tu sirovinu, ta sirovina treba po dodir da bude masna. I kad se ovako protrlja, da se prste lepi. To je jedan od pokazatelja da je sirovina dobra. A
i da nema semena. Drugi pokazatelj je veoma bitan, svako zna nekoga koji pokuša nekad jointa, nema se pravimo ludi, te sudije nam u tetima su pušili, po žurkama svi mi palimo te jointe, što se svi lažemo ovde da niko ne zna što se kaže. Kad je jaka, ima visok procenat THC-a. Da, prosto. Najprosto. Da li vi možete da napravite to ulje? Jedna od namera socijalnih kanabis klubova jeste upravo to. Da kada se dođe do nekog ili sirovine ili već kada uzgojite za sebe, u tom klubu postoje ljudi koji su edukovani, koji su prošli neku, da kažem, koji imaju neko iskustvo u pravljenju sirovine. Postoje ljudi u našoj organizaciji, naša organizacija okuplja nekoliko tih ljudi koji su radili i pomagali obolelima, konkretno, kod njih pravili to i imaju iskustva. Poenta priče jeste da se pomogne i da vi sami naučite kako se to pravi. Dakle, da ne zavisite ni od koga. Jednostavno imate svoju sirovinu i vaš lek. Ono što bismo mi samo kao organizacija, eto, kogod to bude uspeo ili napravio, da nam se javite ako preteknu neki viškovi, da to možemo da damo ljudima koji se ad hoc nađu u situaciji, jednostavno im treba od danas za danas, nemaju vremena da čekaju 9 meseci da to dozri, da se, eto, to je u stvari neka poenta i našeg organizovanja. Gde su vaše pacijenti, tih 27, uglavnom nabavljaju to ulje? Vidite, gospođo, to je individualno. To je individualno i pacijenti retko o tome govore. Uglavnom, moji pacijenti, oni nabavljaju sirovinu i prave sami. Ja već sad imam nekoliko pacijenata koje sam naučio kako se pravi to ulje i oni šire dalje ideju, prave za sebe ulje i kad ih neko pita, oni rado pokažu. Informaciju... IRKA kao organizacija, evo možda nisam to na samom početku naglasio, mi jednostavno nemamo veze sa distribucijom, odnosno protokom repromaterijala. Ono što se dešava, odnosno naš cilj i naša misija jeste da se umrežimo, da priđemo ljudima, da predstavimo upravo ovu priču koju sad govorimo, da zovemo, da vratimo neka zaboravljena znanja i pokažemo neke istine i da jednostavno zajednički sutra kada se bude postavilo to pitanje ili na referendumu ili u nekom drugom obliku, jednostavno pokažemo znanjem da smo svesni šta se dešava i kakvog sve to uticaja ta biljka ima na čoveka i da ne dođe do situacije da neko viče narkomani ili neke nebuloze, neke gluposti, a mi u stvari pričamo ovde o medikamentu koji pokazuje fantastične rezultate, gde, opet naglašavam, zapadna medicina jednostavno nema odgovora, nema rešenja. Seme imate, postoji više stotina firmi koje se bavi, ajde da se fokusiramo na one koje su trenutno u Holandiji, uglavnom se u Holandiji nalaze te firme, prave imate na sajtovima da nađete, jednostavno oboleli nam pričaju i govore da to seme stiže. Oni naruče, oni to spakuju u neku olovku ili neki novčanik ili neki paket i to seme jednostavno stiže. Druga opcija je da se vas pet udružite, sednete u auto, odete do Holandije, stavite 10 semenki u džep ili znate nekog da vam pošalje, postoje sertifikovane fabrike, odnosno preduzeća koja se bave bukvalno proizvodnjom medicinskog semena. Dobijete kesicu sa tim semenom, znate da je ta biljka, uglavnom oni, mislim, to su ozbiljne firme, to nije šala, to je biznis. Apropo, ovo je industrija konoplje, je multibilionski biznis. Reči gospodina Paula Hornbya iz Kanade. Ljudi to još uvek ne shvataju, zato sada imamo situaciju da u Hrvatskoj, ne znam da ste propratili, naglo kreće, pa ne znam, dižu malo procenat dozvoljenog tetrahidrokanabinola, pa, dakle, jednostavno, ko bude ukačio, odnosno kome bude dozvoljeno, svi mi kačimo jako dobro šta se tu dešava, ali ko se bude izborio, ima naša zemlja i mi zajedno s njom imamo predispoziciju da budemo, da uđemo u jedan multibilionski posao sa konopljom, što industrijskom, što medicinskom.
industrijska, ovamo medicinska, kroz razne preparate, znači jednostavno postoji široka lepeza proizvoda gde bismo mi mogli kao zemlja da prosperiramo. Jedan podatak samo. Colorado je legalizovao, upoznati ste verovatno, jedna od prvih država koja je legalizovala kanabis. Oni sada vraćaju ljudima novac. Dakle, nakupili su, imaju suficit u budžetu, a svojevremeno su doneli zakon da kada količina novca uđe u taj budžet, da to je takozvani njihov revenue, da sav višak mora da se podeli žiteljima, odnosno ljudima koji žive na teritoriji Kolorada. Dakle, mi imamo, i to samo medicinski aspekt, dakle, ne pričamo o industrijskom i ti bilo kom drugom, samo o medicinskom. Dakle, u medicinskom poslu za prve tri nedelje su zaradili 7 miliona dolara u porezima. Samo porezi, samo onaj deo, ovo je državi. Ovaj deo je državi. Dakle, razmislite koja je cifra u prometu. Dakle, mi imamo jednu jako čudnu, nije čudno, ovo je sve jako smišljena situacija, ali to da kanabis kao kanabis postoji, u društvu je. Znači, poslednje istraživanja neka pokazuju da je svaki drugi srednjoškolac po završetku srednje škole probao ili konzumira kanabis. Dakle, mi imamo milionske gubitke samo zato što, eto, smo pritisnuti smo ili ne želimo da se izborimo za naše pravo da i mi redovno kao građanstvo, kao ljudi ove zemlje, ubiramo porez i lečimo se. I sav taj novac, umesto da ide narkodilerima i tim kriminogenim grupama koji samo pospešuju tu situaciju, taj sad ceo novac bi mogao da se koristi za nove škole, obdaništa, bolnice. Dakle, to je multibilionski biznis, samo u tome. Prema našim važećim zakonima o kanabisu, od svih delova kanabisa, jedino seme nije zakonom zabranjeno. Znači, bez obzira da li je seme sa THC-om ili bez THC-a, ne podleže zakonskim konsekvencama. Znači, semenke su potpuno legalne bilo koje vrste, od bilo koje vrste konoplje. Evo, ja imam ovde semenke od industrijske konoplje. Još jedna stvar, šta pokazuje naša praksa, da ne kažem sudska, nego više ova policijska. Oni ako vam nađu te semenke, oni će to da vam oduzmu protivzakonito. Nemaju pravo na to. Vi nemate pravo po zakonima da gajite konoplju sa THC-om i nemate pravo da gajite industrijsku konoplju bez dozvole. Nemate pravo da imate cvet od konoplje, nemate pravo da imate list od konoplje, imate pravo da imate semenku, što je jako bitno, i imate pravo na vlakn od konoplje. Sve vreme pričamo o tom nekom medicinskom značaju, a prenebregava se jedna činjenica, s obzirom da ste vi inicijativa, a medicina je u pitanju, da se iz naše farmakopeje izbacila mogućnost uopšte zdravstvene upotrebe kanabisa kao takvog. Pa s obzirom da verovatno treba malo više vremena da se pobudi svest baš tih nalogodavaca ili već kojih medicinskih ustanova da shvate da se to jednostavno normalno dešava, da jednostavno treba da prihvate tu realnost, da on ima to svojstvo, pošto ste vi inicijativa. Možete nešto malo bliže da objasnite kako to planirate da izdejstvujete, da se iz običnih ljudi podigne svest, oni koji su naučno obrazovani, koji jednostavno neće da se suoče sa tom činjenicom. Hvala, fantastično pitanje. Jer kada oni to jednostavno budu prihvatili, onda će cijela zakonska regulativa da se promeni na našu stranu. Upravo, na stranu obolelih i bolesnih ljudi. Vidite, ne znam koliko ste pratili medije, ali mi smo radili neku analizu za ove tri godine koliko postojimo i kako je to sve. Vidite, pre godinu dana je situacija bila ravna ovoj zelenoj tabli. Dakle, apsolutno nije bilo ni reči o tome da se pomene uopšte kanabis u medijima. Vrlo dobro smo svesni da su lekari jako, da su im ruke zavezane, jako su ograničeni u svojim mogućnostima delovanja. Vi kad odete kod doktora, on ima jednu proceduru koju mora da ispoštuje, jer je potpisao ugovor, ukoliko se nešto desi, a on nije ispoštao proceduru, čovjek može da izgubi posao. Jako je veliki strah. Ali u poslednjih 6 meseci, hajde da kažem,
Imamo, evo, gospodin, imali ste, gospodin Savić, profesor Savić Sveti Sava, mislim da je, klinika, direktor bolnice Sveti Sava, koji je u drugoj jednoj organizaciji, potpredsednik te organizacije, gde sa par i doktori i lekara već kreće priča. Kako, dakle, to je kao ono kad imate jedan mrak i onda se upali jedna sijalica i polako kreću da se pale sijalice. Činjenično stanje je da mi sada beležimo rekordan porast svesti na tu temu, pogotovo kod ljudi iz struke, iz lekarske struke. Dakle, proći će još nešto vode, ali se zaista vrlo, evo već na proleće, nadamo da će se stvari dijametralno okrenuti i da će neke... Da, ima potrebno copy-paste nekih koji su to pre vremena uradili, te analize, nauče da bi oni jednostavno prihvatili suđe mišljenje i njima... Upravo, a to je sad volja. To je sad volja, politička, društvena. Mi smo uspeli, mislim, neću zvučiti sad kao hvalim, ali zaista smo uradili kao organizacija za ove dve godine jedan ozbiljan posao. Ozbiljan posao približavanja istine nama, običnim ljudima. Jer zaista, pre dve godine, kada sam pričao sa bilo kojom osobom, da kaže nešto starijom ili čak i osobom srednjih godina, uglavnom smo nailazili na barijere, ne, to je droga, pusti to, ne. De sada, u ovom trenutku, kada krećemo da diskutujemo i kada vodimo polemike i pričamo sa ljudima, samo se javljaju ljudi, a, ulje, da, znamo, to, pa da, pročitali smo, videli smo, jer je količina informacija, pravih, istinitih informacija koja je izašla u medije za poslednjih 6 meseci, nije se desilo unazad, mislim, veliki je broj informacija. To je način kako dižemo svest. Evo ovako, pa će sud, neko od vas ima nekog prijatelja, rođaka koji je lekar, pa kaže, evo, ja sam bio na nekoj ovi dečaci, nešto su mi sumnjivi, ali možeš ti ovo da mi proveriš, da li oni pričaju, da li ima ovo smisla nekog. Pa onda lekar uzme, pa kaže, opa, pa pogleda određene naučne istraživanja. Vidjet ćete kod nas na sajtu, imamo preko 750 naučnih istraživanja, dosta toga i non stop prevodimo svakog dana, neko novo naučno istraživanje uvrstimo u našu bazu podataka. Dakle, pa krene da istražuje, pa vidi da postoji neka logičnost, pa onda upozna doktora Paula Hornbya, pa upozna doktora Hanuša, pa onda kaže, pa ja ovo ništa nisam znao, ovo je nešto potpuno novo. I to je odgovor na to pitanje. Da, ovo je nešto potpuno novo, odnosno potpuno nešto što smo zaboravili. To smo nekada koristili, sklonjeno je iz našeg pogleda, našeg vidika, i onda ponovo dolazi, zahvaljujući Riku Simpsonu, koji je ovako nesebično i delio i predavao i pričao ovome, i jednostavno ljudi su primetili informaciju, određeni ljudi su došli do repromaterijala, probali to na sebi. Rik Simpson ima 5000 registrovanih slučajeva izlečenja. Videli šta se dešava, osetili, imamo promene, nemamo promene, dešava se, ovo radi, ne radi. Ne, imamo te primere u našoj zemlji. To je to. Imamo te primere u našoj zemlji. Ne, pitanje je samo kako vi možete da agitujete na njih i da li se u njihovoj svesti to nešto brže može promeniti. Pa, vidite. Mislim, na nivou donošenja predloga, ono, da, vidite. Malo pre sam pomenuo skupljanje dokumentacija obolelih i članstva. Zašto? Mi smo jednostavno uzeli stvari u svoje ruke. Dakle, imanjem adekvatnog broja članova i adekvatnog broja obolelih koji žele da se leči, to su naše poluge moći, jer mi kao društvo, mi se pitamo. Pokušavamo kod ljudi da opremo na taj, da razumeju da si ti taj koji se pitaš. Ova država treba da ti služi, a ne ti da služiš njoj. Ne samo peticije, mislim... Poput peticije. Pa, mi imamo legitimitet da nastupimo. Naša peticija kao peticija, mi smo mogli da se organizujemo i napravimo peticiju, ali ona u zakonu ništa ne važi. Mislim, jednostavno mogu da je pročitaju i stave u fioku. Ništa ih ne obavezuje da se institucije da se pozabave tom peticijom. Zakon o peticijama i referendumu je povučen u našoj zemlji. To je već, to je 2008. ili tako već, to je sklonjeno. Mi trenutno nemamo zakon o peticijama i referendumu. Imamo zakon, može da se, ne znam, prikupi 100.000 potpisa, ali on nije obavezujući. Nema pravnog značaja. Jednostavno,
taj neko ko je na određenoj toj funkciji može, a i ne mora tu peticiju da prosledi dalje. Ali ono što jeste tačno i činjenica je da kao udruženje obolelih i sa bazom od više hiljada, desetina, ja se nadam u vrlo brzom vremenu ljudi, ćemo biti snažni, imaćemo legitimitet da jednostavno ne dozvolimo nikakvom nekom korporativnom inputu nešto što bi oduzelo pravo, ono osnovno pravo čoveka, to je da se leči. To je da uzgaja sam, dakle, to su, da kažem, i uzgajanje konoplje je jedna vrsta baštovanstva, dakle, to nije neka nuklearna fizika, nema samo bitno kvalitetno seme, i niko to pravo ne sme da nam oduzme. To je neka, da kažem, neki konstrukt priče i to je ono što želimo i na ovaj način, kroz članstvo, kroz dokumentaciju, kroz zahteve obolelih, jednostavno vršimo određeni pritisak. Sada ih čekamo jer su nam obećali da na proleće će to nešto da se promeni. U slučaju da se to ne promeni, ja vas očekujem na trgu Skupštine da ih pitamo zašto se to nije promenilo, jer to je jedini način kako možemo nešto da radimo. Ili možemo naravno da sedimo jedan po jedan i da gajimo i svakog na koga nalete da nas hapse i da nas proganjaju zato što se lečimo. Što je najgore, u našem zakonu o lečenju i krivičnom zakonu, tačka broj 12, dozvoljava u određenim situacijama da i drugi lekovi ne pomažu. Dozvoljava lečenje psihoaktivnim zabranjenim substancama i dozvoljava rad na njihovom istraživanju. Mi se samo pitamo zašto taj zakon ne može da se primeni. Kod obolenja, recimo kao kancer, uzimamo to obolenje kao jedno obolenje koje je uzelo ogromnog maha, zašto država ne primeni važeći zakon i dozvoli oni ljudi što se leče da se leče, makar ti ljudi da ih niko ne dira. Makar da ih niko ne dira, čovek koji je umirajući, koji se leči sa tim i daje mu rezultate, što da ide da ga dira i da ga psi? Zašto? On sedi kući u svoje četiri zida, nikog ne dira, ili to ili dumre. Zašto da mu se ne dozvoli? A postoje zakonske mogućnosti. E, jednostavno je pitanje političke volje. Mi ne znamo šta se tu događa. Nije ni na nama da znamo, niti nas to i ne interesuje. Političari imaju svoju priču, ono što je na nama jeste da se organizujemo i da organizovano delujemo u situacijama. Obećano je da će na proleće to da bude regulisano. Ne bude li bilo regulisano, mi moramo da reagujemo na ovakav način koji smo objasnili i to je način kako ćemo uticati za poboljšanje kvaliteta života generalno ljudi, pogotovo obolelih u ovom našem slučaju. Mene je Rick Simpson postavio pitanje na ovom sastanku na kojem sam bio sa kolegama iz okruženja. On me pitao, kako kod vas u Srbiji? Evo ministar govori da to leči, razni političari govori da to leči. Non stop na televiziji marihuana je lek, marihuana ujedinjuje vladajuću stranku i opozicije. Kako da kod vas nema nikakvog pomaka, a u Hrvatskoj gde svi ćute o tome, gde nema zvanično udruženje koje se bori za legalizaciju, ljudi koji dokažu da su se lečili sa cvetom, sa uljem, od cveta konoplja ili sa konopljom koji imaju dijagnozu, sud oslobađa. Ako nas hapse, ja nisam znao da mu odgovorim na to pitanje. Ako nema drugih pitanja, za kraj, momci, dragi moji, da kažem nešto, odnosno vas podsjetim. Zakon o udruženjima kaže da tri čoveka mogu da naprave udruženje. U ovoj Srbiji, evo uzmemo primjer zdravstva, ima 50 sindikata. Nije manje više. Svaka vaška obaška. Koliko ste vi u kontaktu sa sličnim udruženjima, primjer radi ovo za legalizaciju, pa neka druga udruženja, zašto vam to kažem? Iz razloga, vi imate 5-6 hiljada članova i ovde... Ne, legalizacija je druga organizacija. Izvini. I nas ovde, sigurno, polovina neka budu vaši članovi. Sad. I oni imaju 5-6 hiljada. I neka treća ima 5-6 hiljada, neka četvrta 5 hiljada. Koliko ste vi zajedno u kontaktu da tih sada potencijalnih 30 ili 50 hiljada članova je neka veća snaga koja ima veću moć prema političarima od vas, svakog pojedinačno? Koliko ste u kontaktu? Postoji još jedna organizacija, Lekalizacija, koja
imamo direktne kontakte, jer njima smo prosleđivali zahteve oboleli. Doktor Savić je dobio zahteve obolelih koji su došli iz Irke. Najveći deo. Takođe 35 prevoda. Mi se bavimo prevođenjem raznih medicinskih studija, analiza. Ti prevodi o kojima on priča su prevodi koji su radili naši članovi. Tako da komunikacija mora da postoji, tu nema opravdanja. Ono što jeste činjenica je da je IRKA neka vrsta narodne inicijative, a da legalizacija u ovom slučaju ima veoma veliku podršku u medijima, što mi apsolutno pozdravljamo, jer nam i taj deo je jako neophodan, a mi kao organizacija radimo sa ljudima. Dakle, mi fokusiramo se na podizanje svesti o značaju upotrebe kanabisa i njegove primene u raznim poljima, ali prvenstveno na polju medicine i kao leka. Jer mislimo da je to sad najurgentnije. Ne znam kako da predstavim situaciju gde imamo evidentne dokaze da samo uz pomoć, da kažem, regulisanja ishrane i korišćenja konoplje dolazi do nekih izlečenja gde je savremena medicina rekla doviđenja, vi ne postojite za 2 meseca. I čovek živ, zdrav, čudo jedno kao primer, pa ovo je sigurno nešto. Ma ne, sigurno je ta hemoterapija prva koja je urađena, to završila. Mislim, to su ti fakti, to su te činjenice. IRKA podržava rad kako drugih organizacija, tako i rad pojedinaca koji se zalažu da istina prodre. IRKA podržava ne samo druge organizacije koji se bave lekovitim ovim kanabisom, nego podržavamo i sve koji se bave kanabisom uopšte. Bilo da je to za lečenje, bilo da je to za industriju. Evo uspešan primer Ivić koji se bavi proizvodnjom kanabisa i koji pravi svoje proizvode. On se do duše više bazirao na kozmetičke proizvode i na neke preparate koje pomažu pri lečenju. Mi ćemo isto tako podržati i onoga ko želi da gaji konoplju da bi pravio, kako je kolega rekao, građevinske blokove ili koji hoće da pravi tekstil ili bilo koju drugu granu koja koristi kao sirovinu konopljom. Jednostavno, organizacija jeste tu da bude podrška svim ljudima koji se i odluče za uzgoj industrijske konoplje u ovom slučaju ili koji se odluče za uzgoj medicinske konoplje bez ikakvih problema. Mi smo tu za podršku. Dakle, organizacija jeste smišljena. Zašto organizacija? Zato što moramo da poradimo na... Mi smo bolesna nacija. Eto, to je jedna činjenica. Nažalost, poražavajuća. Jako puno bolesti je prisutno, jako puno bolesnih ljudi. Dakle, mi primarno prvo moramo da se izlečimo, pa da onda krenemo da se borimo za naša prava. Ne možemo, bolestan čovek ne može da ide u rat, no nije sposoban da ostvari i da se izbori za svoja prava. Tu smo u svakom obliku i pogledu da pomognemo kao suport, kao podrška, dakle kao grupa koja ima određene informacije, istraživanja za određene specifične bolesti, za manje specifične, možda da nađemo i neke, da kažem, zajedno sa obolelima koji koriste neke konkretne sorte koje najbolje utiču na ovu ili onu bolest. Dakle, neka vrsta sinergije i neka vrsta, da kažem, povezivanja, ali onog osnovnog, ljudskog, solidarnog, onog humanog, gde jednostavno želimo da našim ljudima i našoj okolini, da ljudi budu zdravi. Da jednostavno, ili ozdrave, ako su trenutno bolni. Evo, baš i da se organizuju radionice, kako ćete gajiti te biljke? Da bi dobili dobar kvalitet tog ulja, medicinski možete imati zdrave biljke, dobre biljke, po mogućnosti organske, tako da je. Ne treba vam puno semena, postoji sad odložavanje vegetivno, te iste konoplje. Tako da nije ni sad ovde neko na internet pa da kupi 100 semenki da plati 1000 €. Znači nije ni to poenta, postojeće radionice gde će baš objašnjavati ljudi koji znaju. To je bi poenta IRKA i cijele organizacije, obuka, znači da se ljudi i da obuče kako da primene to. Možete da postavite, evo prvo gospođe, pošto je stara, izvolite gospođe. Koliko ste upoznati sa kvalitetom ovog ulja od kanabisa koje se na slobodnoj prodaji može naći u kolači? Ja sam ga imala u jednom tom špricu,
Muž mi nije koristio jer je počeo i hemoterapiju i sve, ali je bilo hitno nekom kolegi kome smo dali. Da li ste upoznati koliko je to kvalitetno, jer se na slobodnoj prodaji u njihovim apoteka može kupiti, ja sam došla u posle tako bude. Ali samo tu informaciju nisam došla ni čuo, u kojoj apoteci je kupljeno? U Holandiji imam, u Holandiji. Ali su rekli ne mogu ovaj u Srbiji poslati, poslato i u Austriji i onda na autobus. Da, imaju ti primjer, imaju, znamo čemu govorite. Vidite, upoznati smo, javljaju nam se voljeli koji nabavljaju i nalaze ulje, ali treba proveriti. Uglavnom, ono što je činjenica je da ta ulja u Holandiji su ograničena na 30% tetrahidrokanabinola, dakle koncentracije te psihoaktivne substancije do 30%. Često ćete nalaziti i viđati određene preparate, da kažem, koji se nazivaju ulje od cvetova konoplje, da, jesu, ali su u tečnom stanju, razblaženi, uglavnom mešani sa maslinovim uljem. Da se razumemo, to je sve u redu, da kažem, to je vrlo dobar nutritivni dodatak i da kažem, lekoviti dodatak svom telu, ali da bi ostvarili ono lečenje, onaj terapijski trenutak, su potrebna ulja sa koncentracijom tetrahidrokanabinola iznad 65-70%. Da kažemo, posto koncentracije THC. A oprostite, gospođo, koje je oboljenje u pitanju? Kako? Da vam kažem jednu stvar, ako ste dobili to ulje koje je pravilo nekad od apoteka, onda standarde za lečenje kancera, to ulje ne zadovoljava, jer njihovi zakoni, kao zakoni takođe i u Nemačkoj, slična je situacija u Švajcarskoj, ne dozvoljavaju preko 30% THC-a, upravo tetrahidrokanabinola o kome je govorio kolega. Da vam kažem još jednu stvar, to ulje ne zadovoljava, ali pomaže. To ne može da izleči, ali može da smanji rast, da zaustavi rast. Nije rakija, nego blaga rakija. E, da bome. Evo, drugi je dao lep primer. Znači, to je isto kao ovaj... Meka rakija. Meka rakija i tvrda rakija. Potrebna je veća količina da bi malo učinak, mnogo veća količina, nego ulje koje sadrži 60 i preko 60% THC-a. Pa pazite, ne može se duplirati. To je isto jako, dakle, ne možete, ako imate koncentraciju 30 i nešto, pa sad mislite, ne, sad ću da uzmem 2 grama pa ću da dupliram, to nije to. Dakle, poenta jeste i suština priče jeste da bude od visoko kvalitetne sorte kako bi efekat bio što učinkovitiji. Da li u vašim klubovima mogu da se kupi proizvod od kanabisa i da li se zalažete za to? Kada se bude legalizovano? Naravno. Mi se zalažemo da to svakom bude dostupno, da to niko ne mora da kupuje. Da to bude besplatno, da svako može da gaji ovaj i da napravi lek za sebe. Mi se za to zalažemo. Ili da država to uzme u svoje ruke i da ovaj pod poštenim uslovima, normalno ne kompletno, ali ovaj da to ide preko države, da ne ide preko dilera. Da bude dozvoljeno samo. To bi bilo to, hvala vam puno na pažnji. Eto, pa. Došao sam na ideju zato što sam imao nekoliko prijatelja koji su obolili i nekoliko bližnjih koji su obolili, pa sam tako malo gledao na internetu i onda sam došao do organizacije IRKE i onda sam išao na nekoliko njihovih tribina kada su otvarali u Beogradu, znači, socijalni kanabis klub. Povezao sam se sa njima, pričao sam, slušao sam malo njihove ideje, onda sam odlučio da ih dovedem u Despotovcu, pošto i u Despotovcu ima dosta obolilih kojima je preko potrebna pomoć. Mi možemo da kažemo da je odziv zaista bio veliki ovaj.
Pa koliko je dobro, toliko je nažalost. Vidi se po tome koliko je ljudi potrebno u stvari taj lek i da se legalizuje marihuana. Poruka je da ljudi, jednostavno da se probudi ta svest u našoj opštini, da ljudi shvate koliko je preko potrebno obolelima i da pomognemo svi koliko ko može.